Poštani gledoci, dobrodošli u još jednu emisiju na vašem omiljenom kanalu X33. Molimo vas danas zapratite, molimo vas da nas lajkujete. Sa nama danas jedan od ostivača pokreta Mi glas iz naroda, gospodin Aleksandar Pavić. Pre nego što uputim prve reči Aleksandru danas i poželim mu dobrodošlicu, tražili ste mi, pisali ste mi u komentarima da obavezno dovedem Aleksandra, Aleksandar je tu, došao je, odazvao se pozivu uh, naše redakcije, pa prema tome, poštovani prijatelji, tražili ste gledajte. Tražili ste gledajte, a vama, poštovani Aleksandar, dobrodošli. Bolje vas našao. Ok, sad uh, odakle početi, odakle početi? Da li početi od Aleksandra Jerkovića, da li početi od nekih drugih stvari? I čisto unapred ovaj da kažem, imem jedno uh, vrlo uh, simpatično uh, pitanje koje je spremila grupa kanala koji stvari uradila jednu vrlo lepu kampanju uh za ovaj Mi glas iz naroda uh, pre, uh ovaj predsame izbore, pa ću ih i citirati, citirati to trutku, ali o tome kasnije, u svakom slučaju. Uh, neverovatno političko zamešetaljstvo koje je pokrenuo kao grom iz vedra neba, a to je više za one koji nisu znali tačno šta se deša u među vremenu, koje je pokrenuo gospodin Aleksandar Jerković, koje je nosila s na beogarskim izborima bio. Da. I sad, I sad, i, sad, i, sad, i, sad, šta se dešava? Način na koji on to radi, način na koji on to radi, je meni vam pameti. Ja ne znam koga je učio marketingu i, i, i koliko je ovo što je radio na sebi u kontekstu socijalne inteligencije, da li mu je neko što ukazivao na to kako se treba ponašati u javnosti, kako treba iznositi argumente, sve u svemu sve ono izgleda odvratno, pogotovo zato što prvi utisak koji se stiče je da on tvrdi politički pazar i da hoće funkciju po svaku cenu. Da li, Aleksandre, možete da nam kažete, otprilike, iz vašeg ugleda, kako je do svega ovoga došlo. Dobro, ja sam napisao autorski tekst na tu temu, koji izašao na sajtu Mi glas iz naroda RS, onda preneti na našem Telegram kanalu, preneti na prav, portalu Pravda, preneti na mnogo mesta, mnogi mediji su ga preneli, ali neki poput recimo danasa kurira su ove, ovaj, potpuno izvrnuli kontekst, onako baš, ajde kažemo profesionalno kako to rade kako to rade spineri, majstori spina ili službe, neću dolazim u to šta ali u svakom slučaju neprijateljski ali evo, ovo je dobar povod doći ćemo mi do svega ponoviću neke stvari koje sam napisao um, vidite, sada je u moru bitnih stvari koje se dešava nama je nametnut tema zvana Aleksandar Jarković I samo to je ono što sam ja pokušao da ukažem ljudima, ajde kažemo i u samom našem, ne mogu kažem organizacije, mi to još stvarno nismo. Mi smo stvarno još uvijek samo grupa građana koji će sada da proba da se napravi, te napravi organizaciju, ali s obzirom na moje prethodno iskustvo i obrazovanje, ja sam pokušao da objasnim ljudima, slušajte, mi ulazimo sada a, u jedan potpuno neprijateljski ambijent. Nemamo svoje medije. Euh nemamo ni jednu službu koja stoji iza nas, nemamo ni jednu veliku silu koja stoji iza nas, nemamo ni jednu duboku državu koja stoji iza nas. A svaka greška će se mnogo plaćati, a mi ćemo biti ustalno, stalno nećemo imati inicijativu, zato što jednostavno mi ne kontrolišemo narativ, kontrolišu ga dru i drugi. I oni koji kojima mi smetamo, to je sistem je naravno da se uhvatio za Aleksandra Jerkovića, fenomenalno. A, zato sam ja hteo da uopšte ne predamo gradsku listu. A, kad sam a, video s, s kakvom osobom imamo, imamo posla, jer on je bio prihvaćen, pošto smo mi imali taj princip, mislim, tako smo se na kraju ispojili. Onak na sedam što smo seli sed, za, na, rakiji, na rakici ovaj, kod, da u ordinaciji doktora Nestorovića 11. februara 2023. godine. A, mi smo se znali najvećim delom iz nekih prethodnih, u stvari, gostovali smo na sličnim emisijama, istim kanalima i tako dalje, pa smo počeli se družimo međusobno i otprilike išli smo na neko poverenje. Svako, kad smo rešili da nešto počnemo da radimo, svako predloži Naravno, dovodiš ljude koje poznaješ i koji predložiš. Kako vam je tada delovao Jerković? Pa ovako, mislim, ja sam, ja stvarno nisam, ja ga nikad u životu nisam ni video. Čuo sam za njega možda 3-4 meseca pre e, iz, nego što su izbori raspisani, to doktora Nestorovića, koji mi je rekao, zove me neki Jerković, kaže, on je narodni poslanik, kaže, oće se vidi sa mnom, a ja ga nešto iskiviram, nešto mi, nešto mi tu ne deluje kako treba. I ja kažem, dobro, mislim, i nemam šta da kažem, čoveka stvarno ne znam, nisam stvarno znao za njega. A, uh, I onda negde u oči izbora, uh, kad je već bilo izvesno će budu raspisani, onda je došao ovaj, uh, Branko Pavlović uh, na sastanak, ovaj, napravili smo sastanak i on kaže imam Imam ovaj ovaj bi tip bio vidio sam se sa Aleksandrom Jerkovićem, on ovaj je narodni poslanik. On je jako aktivan na TikToku, ovo na mislim da bi on bio sjajan kandidat za gradonačelnik. Jer misliš tako stvarno? Da, mislim tako stvarno. Dobro. znači ja sam doveo mnogi drugi ljude koje sam znao ovaj u, u pokret da da se uključe na neki način. Ja sam predložio Branka Lukića, branioca Ratka Mladića, predložio sam a, um, a, uh, Mildraga Janjuševića, a, uh, koji je radio na Wall Streetu 25 godina, on je, mislim, on je bio 16. Znači, za malo moj izmako poslanički mandat, ne mnogo. A, uh, koga još... Ima ljudi koji nisu, recimo, pukovnika Pecića, koji je bio malo dole na listi, ja mislim da on gostovao na Helmkastu, jeste uh -huh. sigurno, a, možda neko od tebe, ali je gostao, opukovnik Pecić, ovaj, artiljeri, artiljerijski ovaj, pukovnik u penziji, sjajan čovek u svakom pogledu, znači, a, Bajagića sam predložio, Milovana Bajagića, znači, jednostavno svako je nekoga predložio, što je normalno. I sada, kako ti sada sa ljudima koji si ono mesecima nešto gradio, pomalo u smislu da da se prepoznaje ne samo mi individualno, nego mi glas iz naroda, najviše kroz YouTube kanal i tako dalje, sad ti jednom kaže, a šta će ti taj? Mislim, mislim da to nije u redu. I onda jednostavno on kaže, da, taj bi bio dobar, misliš da bi bio dobar, mislim, dobro. I, i to je cela priča. E sad... Znate šta, da, Aleksandar, ovo je potpuna demistifikacija. Pa, evo, neka, neka, neko ponudi dokaz da je bilo ikako drugčije, a ne može, zato što ne, nema, nikak, nema ništa drugo osim toga. Znači, to je vrlo jednostavno, neke stvari su vrlo i vrlo jednostavne, kao i naša odluka da uđemo ovaj, u političku arenu. Vrlo jednostavno, sve vi smo za zarak, rekli sa Kico i, i rekli, više ne možemo samo da komentarišemo stvari, da budemo samo posmatrači u sobstvenoj državi. Ako neko nađe još nešto, recimo služba nas je spojila, neko izvojda da, da dokaze to, a, i da kaže koja služba, a kako on zna da je ta služba, isto, a, znači jednostavno da sve to kaže, pošto svi znaju otprilike bolje od nas kako smo se ispojili i kako smo izašli i ko nas je stvarao i ko nas je finansirao i ko je dovo Jerkoviće, neka samo izvojda daju dokaze. A ja ovo sve što govorim, to postoje svedoci, i ne postoji niš, nikakav način da se to pobije. E sad, šta? O tome sam pisao detaljno u autorskom članku. Sve je bilo u redu, tako prihvaćenje. Na kraju krajeva ne smeš ti da se plašiš grešaka, pa greški će da bude. Pa Putin se zeznuo oko Medvedeva. Medvedev je trebao da bude naslednik, je tako? Pa je samo jedan mandat odstao. Zašto? Zato što je dok je Medvedev bio predsednik, je Libija uništena. Zato što je Medvedev a nije stavio veto na rezoluciju 1973 uh koja uvela zonu zabranjenog leta nad Libijom, a to je u stvari bilo to je u stvari bilo samo pokriće za NATO intervenciju i bilo je javni javne su ovaj iskre su uh, letele između Putina i Medvedeva jedno kratko vreme dan dva, Vrlo neprijatna scena 2011 godine i posle se to zataškalo, jer naravno neće oni javno da se svađaju, predsednik i premijer, tad je Putin bio premijer i nije mogao da bude više od dva mandata u zastopno predsednik. Put, medvedeve treba bude naslim, znači zezno se Putin sa tvim tim službama oko medvedeva. evo, nedavno je smenjan ministar odbrane Kine zbog korupcije, a priča se u Kini da je još jedan ministar je smenjen zbog nekih sumnijih veza s nekim službama zapadnim. Znači, u Kini i Rusiji, ako mogu da, da se pređu službe njihove, dozvolit ćete možda svako da se pređe. Evo Oči... ja samo da ovaj dodam smenjenje i kao što znate, na potpuno iznenađenje svih, pa kažu posledne insistiranje Putina i Suroviki. Pa i Suroviki. Surovikin je podržao, podržao je ovaj Wagner, Wagnerovu pobunu. Greška u proceni, i šta sad radimo. Sad ćemo svi da sečemo vene. Meni je meni je ovaj savršeno. Meni su uvek reper. Sveto pismo Isus Hristos i ja ho i ovaj kažem, obrasti su to. A ako je među 12 apostola mogu bude jedan Juda. Mi sad kažemo, a pa ne može to da bude sin Boži kad je on ovaj tako loše procenio i kadrove koji su bili oko njega. Mislim da se izrazim politički. <laughs> znači, to je, to je datost, datost. E, mora da neko otpadne, mora neko da izda. To je svuda tako. Samo je pitanje kako će se time da se nosiš. E, u svakom slučaju, a svakome treba dati šansu, mora da se pokaže, nego ovde, a, pošto ovde su mediji i pogotovo društveni mediji, ovde postoje ekipe koje usmeravaju komentare, usmeravaju javno mnjenje, meni je to potpuno jasno, I sada a, i najmanja greška se preuveličava i sada tu ljudi oko toga seku vene i to u stvari treba da bude dokaz da ovde ništa ne može nikada se promeni, niko nije dobar, svi su loši, svi rade za Vučića, a svi su pod kontrolom i šta ćemo sad? Znači ja govorim kako jeste. A, date šansa čoveku. Ja sam bio za to, ja sam ga prihvatio kao jednog od nas i on i sarađivali smo, družili smo se, išli i, i u kafić i sve to bilo u redu, ja sam ga prihvatio tako I sve bilo u redu dok nismo morali da sednemo da određujemo o, o, poslaničke liste A, i redosled. I sad šta? <kuh> mi smo seli prvo da odredimo o, redosled na za republičku za republičku listu i Uh, dobro, sedam osnivača logično je da budu u prvih sedam. E sad, ali ne mogu da budu u prvih sedam, zato što postoji zakon koji kaže da moraš da imaš 40% žena uh, i to sad to moraš da poštuješ. I onda si mora da imaš 3-2, 3-2, 3-2. Znači, praktično prvih šest može da uđu u, u, u prvih a, a, osam, da, u prvih osam, a sedmi kogod da je bi bio tek jedanesti. Jasno, jasno. E, e sad, e, Janjić je bio jedanesti ne zato što je najgori, o <laughs> to moram da kažem. Janjić je sam rekao, on je prvo bio u bolnici kad smo mi to radili, jer on je doživio saobraćeni udas na samom početku kampanje, Imao ozbiljan udes, morao da ima operaciju, ovaj, smrskamo jedan pršljen, srećem sve u redu, ali još uvek hoda na štakama tako da on nije mogo ni da učestvuje u izbornoj kampanji i on je na tom sastanku učestvovao preko mobilnog, kao što je Sineša Ljepović, koji mora da bude u Londonu u to vreme, ali su čuli sve. I na kraju mi dođemo do toga osmi, pa deveti, i onda Jerković kaže, ne, meni je rečeno da ću ja da budem osmi. K'o ti je to rekao? Pa Branko Pavlović mi je to obećao. Kako mogu da obeća jedan od nas nešto kad mi zajedno donosimo odluke? Ne, ne, on je meni obećao. I pogledamo Branka, kaže, kaže Branko, kaže, nisam ja to obećao, to je, ja sam mu samo rekao da je to moje mišljenje, a da ja ne mogu da odlučim. Što je on protumačio kao obećanje? On je to protumačio kao obećanje. A, I sad, ali on je insistirao na tome, kaže, ja, meni je to običano i ta onda je počeo da pada u takvu vatru. Znači, video, ko je mogo to da vidi uživo, video bi uživo dr. Jekyll i Mr. Hyde. Čovjek se izobličio. Počeo da se dere, da urla, Iz, izobličila mu se fizionomija. Znači, odjednom je postao neprepoznatljiv. Znači, verujte, to je bila transformacija. Svi su, su prisutni su bili šokirani, apsolutno. I Mi vidimo, imamo čoveka koji doživljava nervni slom ili histerični napad pred svima nama zbog poslaničkog mesta. Pri tome, on je, on je insistirao na osmom, zato što on bio ubeđen da mi, ako imamo šansu da možemo da prebacimo, eventualno dođemo do 3% i ne više. A 3% jednako je 8 poslaničkih mesta. Znači, on je hteo da bude garantovano poslaničko mesto, I mi, na kraju i Jovan Janjić preko, preko mobilnog poručio, slušajte, evo ja, ja prihvatam da se povučem sa svog 11. mesta da ustupim Jerkoviću. Samo radi mira u kući. Jer je već bilo čekaj, kasno. Čekaj, čekaj, Jovan Janjić koji je bio u bolnici tada. Bio u bolnici, ali je bio na vezi sa nama. I, je na vezi preko mobilnog. I on je tada, iz, samo sam, iz... Samo, samo da različimo gledacimo, on je rekao, ustupam moje 11. mesto Jerkoviću po je. cenu, naravno, tako je, tako da ako budemo tako osmi, neogud. ja ne budem imao svoje poslaničko mesto, a da umesto mene Jerković kao osme, to je tih 3%. Kao 11. Nije, kao da. Jedan, prvo je on ponudio mesto, jer je, on je rekao, ja ću bojem 11. pošto ja nisam mogo da učestvujem i neću još dugo moći da sedim i tako dalje, i da. onda... Da. Uh, Tako je to ispalo da bi on bio 11 u stvari poslednji od sedmorice koji bi bio poslednji na listi, kažem, ne zbog povrednosti, nego zbog tih okolnosti što ima sa obračajko, no, ja ne znam, on će imati problema sa sedi u skupštini inače, još sigurno nekoliko meseci, ali to se posebno priča. On ustupa svoje mesto. Ne. Jerkoviću nije to, ne može 11to, mora da bude u prvih osam. Mora da bude u prvih osam. I onda ja pogledam, kažem, dobro, evo ja ti nudim svoje mesto. Treće, ja ti nudim svoje mesto. On se odjednom primiri. Primiri se odjednom. Vidi se da mu je upala lampica neka. Mu se ozarilo lice? Pa jeste. Jeste. Onda se mi u smirilo, normalno mu se faca. Međutim, šta se desilo? Ovi drugi nisu, prvi je reagao general Kovač, kaže, a da to ne dolazi u obzir. Jedno se i drugi rekli, e, to već ne može. Pa, Aleksandar, u tom slučaju bi ja rekao ček, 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 šta radiš? Ne, ne, u redu, ali da. pazi, mislim, to je bila specifična situacija, a ja sam teo da budem do kraja, da kažem, spreman sam i na to, zato što je, nažalost, već uskupljeni potpisi na ime Jerkovića kao nosioca liste. I ti bi sad morao, ako njega da skloniš, ti bi morao da počneš da, skup, da skupljaš potpisi iz početka za gradsku listu, I onda, a mi smo svi rekli da nismo ušli u ovo zbog funkcija. Pa dobro, dosledno tome, evo, mogu ja i bez funkcije. Ako će to da nam omogući da smanjimo trzavice, kao i Janjić. E, I možda, ja sam siguran e, da bi drugi to ovaj, ponudili, međutim, kad, je ono, kad je rečeno, ovaj, ne, ne, može to tako, Onda se, onda je opet Jerković počeo da pada u svoj afekat i šta smo onda, ovaj, onda više nismo mogli da, nismo mogli da zaključimo sastanak sa njim tu. Izašli smo napolje, on je otišao svojim putem, mi smo rekli, ovaj čovjek nije skroz u vinkli, nije skroz stabilan, mi ćemo napraviti novi sastanak bez njega. I na tom sastanku smo rekli da on ne može da bude uopšte na republičkoj listi. Takvu ličnost mi ne možemo da ponudimo Srbiji. Ne možemo. E sad sada samo da vam kažem, u tom nekom periodu, verovatno je bio to taj period kada sam ja imao u, ovde u studiju prvi intervju uh, sa uh, Jerkovićem. I sad, da ne bi iznosio kompletan prlja veš, išli smo zajedno kolima do moje zgrade i on je meni rekao da tu postoji jedno nepoverenje njega a, prema vama i da je on to sad uložio neki poslanički mandat. U svakom slučaju radilo se o nekom neslaganju, on je to tumačio... pa na... da, verovatno je bilo na to, na konto toga, ja ne znam šta je drugo Kao neko šikaniranje, da ja sam rekao, čekaj, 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 ne možeš sada... Rekao, vidi, ja znam da postoje ljudi koji znaju za tebe ali ja recimo koji se bavim politikom da, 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 da si toliko, barem dobro, sad ajde, daje možda sebi previše za pravo, ali da si toliko važan i da si toliko nešto važno uradio, već bih negde načuo o tebi, mim, na, nemam TikTok. Nemam nije. Jeste? Načuo bih o tebi, spusti loptu, dogovaraj se s ljudima, radite što je bolje moguće da napravite dobar rezultat. Bio je polu euforičan, bilo mu je drago, ili intervju uradio, pre toga radio kod Nikše, i na tome se završilo. E sad, izvinjam se zbog ove digresije, ide dalje sada priča, se razvija. Vi ste skupili potpise. On se hvalio da je on prvi skupio potpise. Dobro, u redu, pošteno. Pa, kako što to znači prvi? <laughs> ne znam, to je on pričao. Pa mislim, za, za Republiku treba 10.000 potpisa, a za Beograd treba 3.500. Mislim, brže ćeš skup doći do 3.500 potpisa nego do 10.000 potpisa. Mislim, ja ne znam šta bi to drugo moglo da znači, osim toga. Istina. Da. A, znači, morali smo, on nam je tu bio, pa nam je bio tu kao kandidat za grad. Međutim, mi smo tada videli na tom sastanku, mi smo videli da, ne, da je to, pa naravno da, da je to je trajno nepoverenje ovaj, prema njemu sam posadio svojim ponašanjem, I naravno, šta, kako tu mesto ima čuđenju? Ne uh, napraviš takvu histeričnu scenu. Uh, znači, ljudi su stvarno bili zatečeni. Idemo dalje. Uh, kada smo skupili potpise, to je bilo, mi smo, uh, mislim, 26. novembar je bio krajnji rok da se predaju potpisi Riku i Giku. Uh, I ja sam bio poslao one scene Ja sam samo da rekao ostalima, ja sam protiv toga da mi uopšte predamo gradsku listu. Da nađemo ako treba neki izgovor, bio neka tehnički problem, ovo ono, ja sa ovakvim, sa ovak, neću da sada upotrebljavam neku kvalifikaciju, a sa ovakvom osobom ja ne mogu ovoga, ja sam protiv toga da, da, da ga uopšte kandidujemo. Pa, propadne, propadne, neka izgledamo manje štete po meni, I tako otprilike su se većinom ljudi složili, jer ko je njega više da zamisli tu e, posle toga. I mi smo predali, mi smo predali, e, išli smo u RIK da predamo, to je bilo možda nekih šest popodne, predveče, 26. novembra, i onda on je sad to pustio pre nekoliko dana na TikTok, tu scenu, on je upao u RIK, e, to je bio, to je ovaj ska, stara zgrada, Narodne skupštine, u, uh -huh. kod, kod spomenika caru Nikolaju. Pustilo ga obezbeđenje da uđe, a mi smo bili tu sa kutijama, a, sa potpisima, da predamo zvanično naše, naših oko 11.000 potpise bilo. On je upao tu i počeo napadno, do, prvo došao do, do doktora Nestorovića, ga zagrali i kaže, onako napadno, a bila je jedna žena koja ga snimala sve vreme, ja mislim, uživo na TikToku. Doktore, čestitam, ovaj, uspeli smo, kad ćemo da predamo gradsku listu? Zato što on verovatno čuo da nećemo da predajemo gradsku listu i on je bukvalno pred, teo je da nas na taj način izvrši pritisak na nas da ipak predamo gradsku listu a, i onda nam je napravio tu scenu. Um, tu i posle kad smo izašli isto na polje kao zašto, kao ne predajete listu, zašto ne, šta je, ljudi, šta je ovo, je ono počeo prevara, ne znam šta je sve rekao, to sve ljudi mogu da vide na njegovom tom TikTok nalogu i ja mislim i na Twitter da to postavio. Tek onda sam da, ja bio... Nije to bio uživo prenos, Aleksandar, da kažem, to je, to je bio snimak, jel da je bio tad uživo prenos, već bi tad krenula čarlama. Možda. Vrlo to si pravo. Uh, nije važno. Meni se činilo da je uživo, nema veze, mm -hmm. otišlo u etar posle. Tek tad, što se mene tiče, ja sam rekao, nema šanse da, ja, tek sad sam protiv uh, prede gradske liste. I otprilike prilike nisam nikog drugog čuo da je rekao išto suprotno. Mi smo se vratili u našu centralu u Berjuzovoj a, uh, i on se tamo pojavio možda pola sata posle. Crvene oči, onako, vidi se, ono, polu suzne, Uh, on ulazi unutra, dolazi, seda pored mene, a ja sam u kameru rekao da je on provokator. U njegovu kameru sam rekao da je provokator. A on seda pored mene, kaže, brate, priznajem, puko sam. <laughs> ja kažem, da, da puko si, ali ne večeras, puko si ti pre nekoliko večeri, mislio sam na onog, onaj, onu katastrofu od sastanka. Kaže, jeste. Ja i onda je doživao, meni to liču na nervni slom. Potpuno se je raspao. Zad, raspao se. Jel, jel možemo da kažemo ono što ste rekli meni pre emisije? Pa radije ne bih, uh, znate šta, mislim, ja neću, ja radije ne bih, dovoljno ja mislim ovo, Uh, nikome ne želim zlo, stvarno, uh, ali samo da kažem da se raspao. Emotivno se potpuno raspao. I to je bilo, 50 svedoka koji su to videli. Međutim, ja sam ostao na tome da ne treba predavati listu. Šta se desilo? E, onda je on ponovo počeo doći, došao do mene, zajedno sa ženom koja je bila s njim, mislim da ona isto na listi, počeli su me ubeđuju opet kako je njemu obećano i da je on prevaren, obećano mu osmo mesto. Posle ista priča, to nije u redu, ja sam prevaren, ja sam prevaren, ja sam prevaren, obećano mi je, ja samo ne volim kad neko ne ispunjava obećanja. Ja kažem čoveče, opet i ponavljam, mi za to smo prvi put čuli na te večeri, pa Branko obeća, pa da, ali ti znaš dobro da mi ih kolektivno odlučujemo. A, drugo, i onda sam ja postao kontrapitanje, jer ti stvarno misliš... Branko je malo tu zezno stvar. On je to i priznao u da. Ja. intervjuima, priznao je to. Svaka čast. Um, ovaj, ja kažem, ti stvarno misliš da bi bilo moguće da ti neko obeća mesto ispred nekog od osnivača. A pogotovo što si ti pozna, manje poznat od svakog od tih osnivača. Je tebi to deluje logično? Meni to uopšte ne deluje logično. Znači, na, posle toga Znaš, ja, ja sam samo to, a sve sam onako govorio opušteno, sa osmehom, čovjek je bio splahiren, i ja mu, kad sam mu to rekao, znači, to nije bilo odgovor, stvarno, to bi bilo potpuno nelogično. Uh, neko sad dođe, pojavi se, nije uopšte ni približno poznat kao jedan osnivač od cijela organizacije, i sad on treba da uskoči uh, na, na listu pre nekog od osnivača. Nije, ne samo Ne radi se o tome sada, sad ćemo mi da ugrabimo prvih sedam mesta, jer smo mi ono, nedodivljivih sedam sekretara Skoja i to je to. Ne, ljudi su nas prihvatili takvi, kao takve, sedam, e, posle će da bude još. Ja stavljam kažem, sutra 77, preksu 777, ali tako je počelo, tako smo se profilisali na YouTube kanalu koji smo napravili na Telegram kanalu. I sad odjednom se pojavi neko za koga skoro niko ne zna, pa mislim, pucao bi sebi u nogu, ljudi bi počeli da postavlju pitanja. Znači, nije logično čoveče. I dobro, on se tu i dalje tu nekde vrtao, nikoga nije izbacivao. Mislim, zašto bi? I onda su došli ljudi sa terena koji su skupljali potpise između ostalog i za lokalne izbore, za, za gradske. Oni su molili molim vas predajte, moramo da predamo listu zbog svih tih silnih ljudi koji su se angažovali na terenu to će biti potrebno i zbog lokalnih izbora po beogradskim opštinama i tako dalje, zbog njih treba predati ja sam bio to su bili uglavnom ovi ljudi iz Obrenovca koji jesu radili veliki posao i oni godinama izlaze na lokalne izbore kao grupa građana inače i uspevaju da dobiju, ja ne znam, četiri, pet odbornička mesta Znači, svaka čast. I uh, na kraju, uh, doktor Nestorović, pošto on jeste iz Obrenovca, on je na kraju prihvatio, to su ipak ljudi s kojima on živi, i naravno da, da neće ništa, hoće i njima da izađe u susret, da on je takav inače, on će svakom da izađe u susret, kome god. Ja, ja, ja sam ga samo takvog i znam, uh, on ist, istinski voli ljude, hoće stvarno svakom da učini. Uh, I oni su na kraju molili, molili i oni rekao, ma dobro, ajde, koga, ajde, predat ćemo. I onda kad sam ja to čuo, ja sam rekao, dobro, ja neću, ja znam da će nam on biti tempirana bomba, ali vidim koliko on znači, ja neću sigurno da idem uh, protiv onoga što ste odlučili, pošto je doktor Nestorović odlučio na osnovu na osnovu ljudi iz Obrenovca. Na kraju krajeva, uh, na kraju krajeva, uh, Bane Nestorović je nosila s republičke liste. I može da priča kogod šta hoće. On je najprepoznatljiviji među nama. Ja stojim iza toga. Moja procena je, ja sam siguran, uh, pošto smo mi odlučili da uh, u poslednji čas se uopšte kandidujemo i da počnemo skupljamo potpise, za tako kratko vreme da on nije bio nosilac liste, ja sumnjam da, bi, da bismo mi prešli census. Uh, tako da, između ostalog, poštujem i to. Ipak, mislim da on, on, ne da mislim, on je najprepoznatljiviji među nam. I cenim i to. Ako je to tvoja odluka, bez obzira što mi imamo kolektivno odlučivanje, svaka čast. Uvek ću na kraju da te podržim, ako stvarno misliš i stojiš iza toga, nema tu problema. Ali sam samo rekao, bit će nam temperana bomba, to je to i evo, detonirala se bomba. Šta se desilo posle? A ovo samo, samo da kažem, Aleksandre, mogu ovaj, da potvrdim ovo što ste sada rekli, jer baš u tom nekom periodu smo mi nešto malo dopisivali nevezano za gostovanje, pa smo malo i prokomentarisali lično uh, ponašanje uh, Jerkovića, niste vi ništa na njega osuli paljbu, ali ste rekli nešto vrlo slično, niste čak upotrebali ni tako jak izraz, kao sada, to je jeli, izraz bomba, ali otprilike nešto u tom kontekstu. I tako da to mogu da potvrdim, sad ja sam tu da neko su mišlja, neću to da iznosim izna, izna, da. javno, ali ok, idemo dalje. Obrenovac, završeno, Nestorović prelomio, kreće to kampanju, Jerkovića ja sam... nema na billboardima nema ga na bilbordima, iskreno rečeno. Znate, krili smo ga kao onog, onog pomalo luckastog rođaka koga krijete od rodbine, onako možda na tavanu da ga zaključate. Ovaj, jednostavno, mislim, <laughs> tako je to bilo, nije ga bilo na bilbordima. A, uh, Moram da kažem da je on šize umeđu vreme. Pa, mislim, sam je kriv. A, uh, nisam ja imao problem nikakav s tim, sam je kriv. Ja sam mu to rekao, pa ja sam vrlo otvoren s tim bio sve vreme. A, međutim, mi smo ipak uspeli da osvojimo ne i ne dužni 5,4% u gradu, u Beogradu. A inače, a, na republičkim izborima u gradu mi smo preko šest. Znači, manje smo imali zbog toga što nam je on bio kandidat. Ja sam lično bio za Antonijevića. Mislio sam da bi Antonijević bio najbolji kandidat. A, a jedina mu je bila, a, nije važno, ovaj, ali a, Antonijević je čovjek koji je potpuno timski igrač i on nije, on nema, on nije ambiciozan na taj način. On je mnogo stvari uradio u životu. ja ga isto sam ga da kao bratu u svem ovome, ali po meni bi on bio sjajan kandidat. E, ali, i mislim da bi onda imali mnogo više u gradu nego sad, nije važno. Kako bilo, kako bilo, mi ni krivi, ni dužni smo došli u poziciju da bez nas ne može niko da formira većinu. Ne može ni, ni SPS, ni naprednjaci s jedne strane, a ne mogu ni ova, ovi zapadni eksponenti zajedno sa nadom sa druge strane. Mi smo tu tas na vagih, tako se, tako se namestilo. I sad, posle izbora, mi smo sve to, ovaj, naravno, obeležili, proslavili, ne mnogo, ali te večeri svakako, u išu tabu kad smo čuli rezultate. I posle toga je nastalo otprilike Jerković je tražio sastanke da vidi prpus. i sa Nestorovićem i sa mnom, Antonijevićem, najviše sa nama, trojicom. A posle se vidio i sa Bajegićem. U svakom slučaju, ja mogu da govorim sa moj, za moj sastanak s njim, mislim da je trajeno sigurno tri sata, To Noj? Tri sata je trajao Pa da. Zato što je on tražio garancije da, da otprilike da ga nećemo otkačiti, kako on rekao. I ovaj, pogotovo ako budu novi izbori, Prvo je pitao da će on, on je, on je izrazio želju da opet bude kandidat za gradonačelnika. Ja sam rekao iskreno, ja to ne mogu da ti obećam. I ja ne bih bio za to. Evo, <laughs> rekao sam mu, ja ne bih bio za to. Na diplomatski način ali sam mu rekao, jer ima nešto drugo što bi tebi bilo zanimljivo da budeš, ovaj, a da ne budeš kandidat za građanačnika. Pa možda gradski menadžer ili tako da Dobro. Dobro. Primio sam kaznanju, ne mogu ja da donosim takve odluke, primio sam kaznanju. Ali ja mu kažem, slušaj čoveče, što se ne opustiš malo? Pa mi imamo, ovaj, mi imamo jedan princip ovde kod nas. Svako mora da se dokazuje malo. Čak i mi ćemo svi koji smo osnovali ovo. Bitno je da se uspostavi jedan princip. Ne možeš ti sada da sediš na lovorikama. Ne možeš ti zato što si osnivač da budeš do kraja života doživotni i treba primati nove ljude koji će napraviti jednu zdravu konkurenciju i svako će imati prilike da se pokaže. Ti ćeš biti odbornik. Ako ništa drugo, imaš i dalje svoj TikTok na kome si vrlo aktivan, svoje društvene mreže, pa videće se, ako budeš pozitivno, uh, ako budeš pozitivno doprinosio, ako budeš pozitivno delovao, Pa to će se videti, ali sad mi nikom ne možemo da damo garancije ni za što. Ja sam mu to vrlo lepo rekao, ali izgleda je bio problem što on tražio neke garancije. Ne znam šta još, ali to je tražio. I na kraju, Mislim, koliko puta da se vidi sa čovekom, kažeš mu jednom, šta ima, zašto moram da se vidimo ponovo? Antonijević mu je nešto slično rekao, mislim da moj doktor Nestorović slično rekao, nismo čak o tome mnogo ne pričali, ali u svakom slučaju on je onda očekljeno izgubio živca i počeo javno da, da, da se žali kako niko s njim ne razgovara, a razgovarali smo i rekli smo to što smo rekli. I onda je krenula ova kampanja a, njegova. Otišao u Moskvu, pa odande, pa nas proziva mi glas iz naroda, pa pokušava da od nas napravi da izgledamo kao idioti. I naravno, kooperativni mediji. Ja ovde izdvajam danas, kurir, oni su tu glavni. On ima komunikaciju sa danasom od ranije, meni to je jasno. I znam, znam što se pokušalo uraditi preko njih. U svakom slučaju, na taj način se to, to sve svodi. Ovo je vrlo jednostavna stvar. A, da li on pokušao da napravi neki, da li, ja ne znam da li on i razgovarao s nekim iz SNS-a, niko od nas nije. Ja nisam. A, niko, ja Dobre, koliko učuštini, znam, niko od nas nije. Možda ali možda, sebe. Možda, možda on jeste. Možda on probao da trguje sa tim, pa on ima još jednu, on ima jednu ženu koja je sa njim, Uh, znači njih dvoje bi taman dali tanku većinu od jednog. Možda je probao da trguje, pa na taj način da sebi diže cenu. Uh, ne znam stvarno. Ali svodi se na sledeće, pošto si ti po zakonu vlasnik sobstvenog mandata, mi mu ne možemo ništa. U redu. Ti sad odjednom prvo tvrdi da smo u koaliciji, nismo bili, to je laž. To je laž. I mogu da kažem da je to laž. Uh, kogod pogleda saj trika, vidjet će, mi smo jedini koji smo prešli cenzus, koji nismo bili u koaliciji ni sa kim. Prvo, mi kao grupa građana nemamo pravo da formiramo predizborne koalicije. Znači, nismo bili u koaliciji ni na gradskom nivou, ni na republičkom nivou. On i sada gura tezu lažnu da smo bili u nekakvoj koaliciji sa njegovim pokretom Nema nazad iza Srbija, koji je osnovo general Delić, Božidar Delić, Uh, zato u stvari da bi ispalo sad kao pa dobro, ušao sam u koaliciju mogu i da izađem i imali smo koalicijni sporazum pa ja onda mogu da pravim koalicijni sporazum sa nekim drugim, ali to je laž on je kao je Aleksandar Jerković, on je to i rekao nekad samo ljudi idu na na njegovim Twitter nalogu pa će da vide šta je govorio Isp on, je mi, on je kandidat mi glas iz naroda, on je prihvatio da izlazi po tom kapom Znači, nema tu šta. Znači, ti, si, ti jednostavno si potencijalni preletač. To je to. Znači, ništa više od toga. Onda nemoj da mistifikuješ. To si ti. I sada, šta, on sada poziva nas javno na neke razgovore. On stvari hoće da mi damo legitimitet toj tezi da smo mi u koaliciji. E zato ne možemo s njim da razgovaramo, između ostalog. Pogotovo posle svega ovoga što je rekao. Uh, nećemo da damo legitimitet tome, nismo u koaliciji bili. A ti sa svojim mandatima, nažalost, možeš da radiš sa svojim i još jednim, možeš, nažalost, da radiš šta hoćeš, ali samo da se zna šta je to. To će biti kamuflaža, ako do, ak napraviš neki, neki sporazum, to će biti kamuflaža za trgovinu mandatom. To će biti to i ništa više od toga. Znači, a, a, a sad ispada Da, e, otprilike, Aleksandar Jerković sada se javno žali što mi nećemo više da s njim imamo ništa. Pa gde to ima da ti na silu hoćeš nekog da nateraš da s tobom i dalje sarađuje? Gde to ima? On sad hoće nas na silu da natera da mi dalje s njim sarađujemo. A videli smo da je nesoliden i nećemo i ne možemo da ponudimo ljudima ponovo nekog takvog na nekim sledećim izborima. O tome se radi a on sada pravi aferu od toga što mi nećemo s njim da razgovaramo. Pa šta, nećemo. Evo, imaš dva mandata, e, sad opet nastavi da deluješ, e, obnovi taj svoj pokret, nastavi da deluješ pod kapom tog pokreta, postani nezavisni odbornik, vas dvoje postanite nezavisni odbornici, vi se niste mi glas iz naroda, izvolite, zašto, zašto morate da budete s nama? Zašto? nećemo, nećemo s tobom više, zbog toga što si se pokazuju za to nesolidnim. I u čemu je problem? Može ti to isto smatraš za nas. Evo, ti govoriš da smo dali lažno obećanje, dobro. Evo, što, što ti onda hoćeš da budeš ljudima koji su dali lažno obećanje? Što ti je toliko stalo da budeš ljudima koji su dali lažno obećanje? Znači, ću da kažem, ovde se stvara jedna veštačka sada konstrukcija, uh, samo, u, u, a šta je cilj? Pa cilj je da nam se sada ruši rejting pošto mi znamo da nam je skočio rating posle izbora i da je nastavio da raste, a, a da mi još i nemamo ni poslaničke mandate, ni odborničke mandate, nemamo ništa, a, ali je, nam raste rating jer je više ljudi čulo za nas i on je sad u fenomenalnoj funkciji e, nečijoj da nam, da nam skida rating. Tako što će stalno onda bude tema, a kurir može da spinuje, Da govori Raskol u pokretu mi. Kakav raskol? Da, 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 da. raskol? On nije niti osnivač, mi nemamo članstvo nije ništa. On je prebeg. Eto, to je, to je to, to ne može da se zove raskolom. Ali oni hoće da stvore utisak kod ljudi koji nisu dovoljno upućeni, a vide naslov Raskol. A, evo i ovi su se raspali, nisu još ni krenuli. Znači, Jerković je jako dobar sad instrument. On je sad, on je sad nečiji balvan bukvalno, i, ponaša se kao balvan, moram tako da kažem, ali on je bukvalno nečiji balvan koji sa, kojim sad treba da nam, ovaj, da se provali u, tu, u to utvrđenje koje smo napravili sa 12.000 evra i još toliko možda što ćemo da isplatimo kad budemo dobili par iz budžeta. Znači, da. to je priča. To me, to me, ovaj, asocira na ovaj, klasično na klasičnog toplog zeca režimskih bitangi, kao što je, na primer, kurir, mada ja pod njih podvodim i danas, iskreno da kažem, Aleksandra, ali ajde, ove ovaj nema veze. Ali šta sad hoću da kažem? E, kad smo, pošto ja sam, naravno, u kontaktu sa svojim kolegama iz Helmkasta, prvenstveno s Igorom Marinkovićem i sa Šikem, i obojci su mi drugari, mislim, naravno. I sad imali smo neku raspravu, baš sinoći, uh -huh. <laughs> pritom Žiki nini znao da ćete mi biti gost. Ovaj, I sad, on, on, on oni su predlagali, jer sam tu shvatio da ste imali onako nek, malo bližu komunikaciju oko cele te ovaj, problematike oko Jerković i oni su vam predlagali da sednete i da razgovarate s njim. I sad, naravno, ja se tu uključim u priču i kažem naravno, ako ne razgovaraš sa nekim a, problem će se samo nagomilavati i umnožavati dok ne bude postao kolosalan i onda dolazi do potpune deformacije i do kolapsa. Ukoliko, ukoliko sedneš i razgovaraš, bez obzira kakav je ishod razgovora, sve je bolje, jer su ljudi ipak onda negde na, na ovaj čistom. A, međutim, sada se ispostavlja da ste vidite kako se li razgovarali sa njim. Naravno. I da, ste, I da niste samo vi sedeli sa njim i imali posle cele te ujudurme i posle njegovog, a, posle njegova dva nervna sloma, da. tri sata nego su sedeli drugi. Jesu i da su imali ozbiljne razgovore sa, yes. sa njim, ali on apsolutno nije pristajao ni na jedan vaš predlog, već i tvrdoglavo, hteo da istera svoje. Da, hteo da istera svoje, hteo neku garanciju da će da bude nešto unutar naše organizacije koju ćemo da pravimo. Da, to je to. A kad si vidio kakav je, kako možda mu daš garanciju? Ali opet mu je rečeno, bit ćeš odbornik niko ti neće zabraniti javno delovanje. Može ćeš za godinu dana se profilišiš kao ozbiljna, kao ozbiljan ovaj politička ovaj figura. Odlično. Ali zašto sad tražiš garancije? imao si ono što napravio se nam čudo. Ovaj pokazao si se da si potpuno nepouzdan. Znači Kako, mi, kako možemo sad da mu damo garancije? E sad ima jedan argument, pa mogu ste da mu date garanciju, ovaj, da mu date obećanje, pa posle da ga ispalite. Znači imao sam i takve, savete, kažem, pa ne mogu tako da radi. Zašto bi tako radio, Neću nikom da dajem lažno obećanje. Apsolutno neću da dajem lažno obećanje. A zašto bih mu dao lažno obećanje? To nije u redu. Nije u redu ni prema kome. A drugo, onda bi on mogo lepo da dalje nastavi da nastupa ispred nas, a kad ti vidiš neko ko je mogo da dobije dva nerna sloma u roku od pa, možda deset, desetak dana, pa taj će dobiti neki novi nerni slom kad tad. I onda će ljude pomisliti, čekaj, kakve kadrove vi tu gajite, šta vi to nudite ovaj, javnosti što je novo, toliko što je toliko bolje nego što smo do sada imali. Znači, jednostavno, ne mož, ja nisam bio u stanju da mu podudnim da mu ništa osim, izvoli, pokaži se, dokaži se, kad već imaš mandat. Eto, to je to. Ali, sudeći po vašem autorskom tekstu, on je u jednom trenutku izjavio da je u stvari njegov primarni cilj Da, da on u životu bude profesionalni političar. Da, da. To je još nešto što odudara od nas. Svi smo mogli da budemo profesionalni političari, nismo bili. Imali smo jedan princip u kampanji da dobrodošao je svako. Uopšte to što si ti bio u nekoj drugoj stranci, to uopšte nije bitno. Bitno je da se nisi politički istrošio kao u javnosti ispred, kao neki politički uh, neki partijski funkcioner, da je da ljudima tebe preko glave, da si se profilisao ispred neke druge političke snage, a da ti uh, ne možeš da odbijaš svakoga. Mislim, zašto bi to radio? Na kraju krajeva trebaju ti ljudi sa iskustvom. Mislim, i kad do, dolaze neke promene sistema ili vlasti, pa trebaju ti ljudi koji poznaju sistem. Bitno je da, da nisu lopovi bili, da nisu bili izdajnici, a, uh, peta kolona, šta god. To je bitno. U kojoj si ti partiji bio pre toga, ako nisi se ogrešio nijekoga, ako ljudi od tebi ne govore loše, kakve to veze ima? Kako ćeš ti sutra... Ima ljudi koji sjajno poznaju kako funkcioniše Beograd, kako funkcioniše državna uprava. Mnogi od njih su tu ili zato što nemaju kud, ili zato što je to ono što znaju da rade. A zašto, zašto bi ti odbacio sve? Te, ti snovi da ćeš ti da uđeš i sa gvozdenom netlom sve da počistiš i da kreneš iz početka, s čim ćeš da kreneš iz početka? Tako su radili revolucionari, ali, uh, znači bolševici. Ali bolševici su zadržali deo ljudi koji su bili nekad u carskom aparatu. Morali su. Kao što je i Vučić zadržao najveći deo uh, elite demokratske stranke, a i dan danas ih pljuje. E pa to je drugo to je sada drugo, jer on je zadržao političke ličnosti, ne. on je ovaj, koristio ih i Čedu, i Čanka, i tako dalje, i oni Džila su jako lepo sarađivali. Ja mislim da, on je, on, da su da oni komuniciraju i sad. A, uh, tako da, uh, to, to je drugo, ja to nikad ne bih radio. To ne, to ne. Ali, ne. neko ko je bio na čelu neke, šta znam, nekog, da je bio neki, šta znam, vodio neki neko neko odeljenje nečega ili neku direkciju za nešto to uopšte ne mora da diskvalifikuje čoveka naprotiv bitno je samo da je radio svoj posao da ga zna i da ne, kažem da se nije politički strošio meni ništa nije značio argument koji su ljudi upotrebljavali protiv vas za da sada je supruga ovog Branka Pavlovića član vrhovnog suda Srbije Апсолутно ништо не значи. Па не, не, то е, то е, то е. Чекајте за тоа не е, за не е похвално. За тоа не е свака част што имаш таква супруга. Не, не, она е подвучиќи ја контрол, Бранко е под ја контрол, она е подвучиќи контрол. и сега како ви уствари? Прво ја знам Драган Уболевиќ, познавам ја. Бранко супруга. Тако е. Добро. Мислам ја могу да не о неа говорам само у суперлативу што се тиче личног односа. puno puta smo sedeli ona zvuči kao patriota tako se po, ona je ustala protiv te sudske reforme nakaradne ona čistke sudija znači jednostavno ja mogu da o njoj da kažem samo sve najbolje A kakav je to argument što je ona sudija vrhovnog suda znači pri tome evo ja ću reći ja se nisam slagao sa njo, sa Draganom i Brankom oko ali nisam s njom ni razgovarao o tome o Branku bi zato Oni su, on je recimo podržao ovu, ovu promenu ustava, ovu domajnu pravosuđa. Ja sam recimo bio protiv toga. Bio sam protiv toga, ali u redu. Ne slažem se. A, recimo, razgovarali smo o konverziji zemljišta, o, zakonu o konverziji zemljišta. Ha, ja sam protiv toga. On je za to. Naprimer. A, ali, to, to su sad, ali, on, nis, ne znam, on sigurno od toga ne profitira. Ja ne vidim da on iz toga profitira, o tome se radi. Može imaš različite stavove, ali bitno je da imaš, da znaš šta su motivi. Znači, ako ti je tvoj politički stav ili ideološki čak takav i takav, u redu, to poštujem, ali ako ti kamufliraš neki lični interes pod, neki, pod firmom nekog političkog stava ili ideološkog stava, e, eh, protiv toga ima mnogo, mnogo. A to što je e, supruga Branka Pavlović sudija, pa šta ako je sudija? Svaka čast što ti žena sudija Vrhovnog suda, to je sve što mogu da kažem. Da li iko, ako neko ima nešto protiv presuda koja ona donosi, da čujem protiv koje presude imate nešto. To je sve. Znači, samo tako mogu da, to je moj kriterijum. pretpostavljam da znate da nije spono da upotrebim taj izraz ponovo. Ta kampanja koja u kuriru traje, uh -huh. pa naravno da, je to namestio, da su to namestili režimske bitnage i ološ koje sada pišu raskol. Ra... kakav raskol? Čović? Raskol gde? Pa, e... evo, ksa, samo, samo, samo sada da odemo na ovaj snimak na snimak koji se, to je sada najnoviji snimak gde se on pojavljuje sa Jerković. Petrom... E, da, Aleksandar Jerković je gde pojavljuje sa kolegom Petrom Zlatanović. Tu mi zla, zla, Zlatanović mi je nebitan za kontekst tog snimka, on je to jeli snimao. On je bio kod nas u, u izbornoj noći, snimao je, uživo, mislim, tri po sata. Izlašo, išlo to uživo na njegov YouTube kanal. E, dobro. Pa da, bio, ajde kažemo, akreditovan. E sad ja ću reći nešto što će ovaj, možda zvučiti gledalcima prostački, ali ću uh, citirati to jer smo se čak i bavili time. Uh, Naimo, u jednom trenutku zvuči kao da Aleksandar Jerković kaže e, sad ću da im izvučem kintu ili tako nešto. Da, da. Tako da. E sad da mi smo to, <laughs> verovali ili ne, uh, probukli kroz neke zvuče filtere. Uh -huh. uh, I sad dvoje ljudi sa strane, Uh, su to separatno radili sa po još jednom muškom osobom i na kraju vi kad to poslušate dobro i kad se to vrati i kad se uspori uh, to zvuči kao izvinjam se kao kitu a ne kintu ali i ovo uh, drugo dakle nije kinta e ja sad ću da izvučem je li to uh, zvuči Da, ovo je mnogo bolje. <laughs> Zvuči odvratno. Ovo je u redu. A zašto? A zašto? Jer, čekaj, čekaj. Ti, Aleksandar Jarković, ako ćeš već da izlačiš to što si rekao, ti sam da si izašao na ove izbore ne bi uzela nulokamo 1%. Izašao si na listi Mi iz iz naroda i dogurali ste svi zajedno do nekih 5%. I ti ćeš sada nekom da izlačiš to i to. Ako je to. Ako meni, je to. Meni zvuča... I da je jedno i da je drugo je... je je jezivo. Prvo, šta si mislio kod ovog prvog, a šta si mislio kod ovog drugog? I, i nema ga da se javi, da prokomentariše to. A javljao se iz Moskve na svaku prvu lopte. Sada neko ne bi mislio da si na, na, na vašoj strani previše. A suštinski jes. Kao što i treba da budem. Kao što i treba da budem. Uh, Jerković, uh, Jerković je kao sada malo mistifikovao celu svoju priču i rekao, da on sad ili želi ponavljanje izbora. Da on neće da trguje sa mandatima. Sjajno. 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 Evo, ja se radujem zbog njega. Iskreno rečeno, stvarno. I zato što, ne samo zbog njega, nego to je ipak sačuvalo onda kako takav integritet tog izbornog procesa. Mi, iz glas naroda, mi smo jasno. On je sedao sa nama na konferenciji za štampu. Bilo je nas 11. i on 12 a uh, u medija centru. Uh, to je bilo pa neko kod koliko jedno sedam, osam dana posle izbora. Da smo mi rekli izašli pred javnost, bila prepuna ta sala, ovaj više je bila navijačka atmosfera da mi nećemo praviti koalicije ni sa kim, a uh, ni sa vlašću ni sa opozicijom. On je tu sedeo, nije ni reč rekao. To je to je ćutanje prihvaćanje. Tako. Znači Ako ostane dosledan tome, sjajno. Ne mora nikad da bude sa nama više, ali svaka čast da ostaje dosledan onoj firmi pod kojom je izašao na izbor i prešao cenzus. Znači, ja se iskreno radujem. Ako je to njegov, onda više nemamo, onda nemamo više, zašto onda uopšte imamo raspravu javnu više? Isto mislimo oko koalicija, nećemo više da sarađujemo u okviru mi glas iz naroda, pošto ti raspolažeš svojim poslaničkim mandat, odborničkim mandatom, zovi to kako hoćeš. I kogod još hoće da ti se priključi, i očigledno da će onda da bude novih izbora. Kraj priče. Onda možeš da izađeš ponovo pod firmom a, nema nazad iza e Srbija, uh, izvoli izađi. Mislim, to je, izborna, to je izborna utakmica, nema problema. Ako to govori, to je najbolje. Jer ja radije ne bih više ovim da se bavim i ne bih radije više da govorim o nekome. Meni je iskreno, ja sam se uzdržavao ovaj, dok nisam morao da napišem ovaj autorski tekst zbog svih spinovanja. Zbog velikih teorija o tome da je ovo sve unapred dogovoreno sa Vučićem. Čuo sam i to. Da, da bi ljudima morao da objasnim, kao što i sad objašnjam, uh, ovde na ovom kanalu šta se stvarno desilo. Uh, I meni je žao što moram da kažem javno, jer me je primorao čovek da je imao dva nervna sloma u roku od deset dana pred svedocima. Ja bih radije da nisam morao to nikada kažem. On me primorao to da kažem. Ali ja bih radije da kažem sutra, e, sjajno, uradio si sad pravu stvar, ipak si na kraju ostao dosledan onome kako smo izašli zajedno na izbore, I to je to. Bio bih spreman i da čestitam na tome. Iskreno rečeno, bio bih spreman da čestitam na tome. Svaka čast. Znači da nije bilo čak ni to u pitanju, možda jeste. Možda je, pro, možda nešto... Ne, ne, volim da imputiram takve stvari ljudima. Možda je bilo pokušaj trgovine pa nije uspelo. Nemam pojma. Ja čujem iz, iz redova SNS-a da su rekli hoće sa celom listom da naprave dogovor kolicini ili ni sa kim, ne parcijalno. Da, da, to je logično, zato što im je mnogo tanka većina. Pa da, u redu, to je logično. A i zvučeći idiotski delovat će pa ovim, da. ovim majmunima prema kojima je on dužan iz Evropske unije, kao da on tu sad krade odbornike. Dobro, movi, ali to su rekli javno, u svakom slučaju, mislim da se razumemo. E sad, deo patriotske javnosti nas zbog toga ne voli. Njihovo pravo, Pa vi ste mogli da date većinu Mariniki i Đilasu zajedno sa Milošem Jovanovićem i naprednjaci više ne bi bili na vlasti u Beogradu. Da, ali naš stav je bio da to ne dolazi u obzir ni pod razno. A, mi smo je vrlo jasno rekli, ovu vlast ne volimo zbog mnogo toga, prvenstveno zbog ove izdajničke politike prema Kosovo i Metohiji, Ima mnogo toga. <clears throat> globalistička politika koju vode. A, sprovode agendu Klausa Švaba u zemlji. A, zakon o rodnoj ravnopravnosti, to će nam biti jedna od glavnih meta u Skupštini. Razoružavanje Srbije, koji dalje traja, a, koje je započelo posle onih užasnih masakra u maju prošle godine, znate, ulazi policija ljudima u kuće sada, traži oružje a vidi se da se da da su se ratni oblaci nadvili nad nad celom Evropom ja bih rekao celim svetom uh migranti su naoružani šipteri se naoružavaju hrvati se naoružavaju a, a Vlada Srbije, vlast Srbije razoružava sobstveni narod. Ne, suludo, suludo. I, ne, ne, to je izdaja. I, te, ma to da, ma, ma, to je, ma naravno da je, da je ovaj izdaja. E, vidite, tu se, Aleksandre, slažem sa vama 100%. Nije samo to stvar principa, jer ne možeš ti, ako smatraš Uh, vučića izdajnikom i onda uđeš u fetiš mržnje prema njemu da, da sve spališ i da napraviš pakt s apsolutno sa apsolutno bilo kim okay, sa djavolom sa da bi uh, njega sklonio sa vlasti čoveče bože, pogotovo što isti ti koji vam to savetuju, pa ste sada najveći paradoks šta me nervira kod onih kritičara koji kažu Nestorović je Vučićev čovek, Vučić je postavio tu Nestorovića da kontroliše vas, a vi toga niste ni svesni. Ili, ili ovaj nekog drugog kontrolišu vas, a vi toga niste ni svesni, do onih koji naravno kažu Pa Nestorović i Jerković su napravili celu priču i sada će Jerković da ode da da svoje mandate Vučiću, Nestorović će malo da se duri, vi će da kažete da vi tu ne možete ništa da uradite i onda Vučić lepo dobija svoju većinu. Dakle, oni imaju tu celu priču već izrežiranu u svoj glavi. E sad, ti koji tako pričaju i koji kažu da ste vi u stvari trebali da napravite dogovor sa liberašima i da napravite vlast sa Milošem Jovanovićem i sa Srbija protiv nasilja, no. takođe pričaju da Srbija protiv nasilja stalno sarađuje sa Vučićem. Pa o čemu pričaš, čoveče Boži? Evo vidim, vidim, vidim sam kako se smete. Mislim, o čemu ti... Oni oni su stalno te pričaju Vučić ili Sradin. Pa šta pričaš? da, e, znači ovako e, ovo sam počeo da pričam između ostalog a, ne radim mi to zbog naprednjaka ali oni bi u najmanju ruku mogli da nam budu zahvalni za to što nismo napravili koaliciju sa Đilasom Marinikom i Milošem Ivanovićem jer smo mogli i ne bi više bilo govora nije o kome, mi bismo napravili vlast na, na nivou grada bez naprednjaka i SPS i to bi bilo legalno i zašto, mislim, neću da kažem da bi bilo legitimno, jer mi smo toliko anti-liberaški nastrojeni da bi bilo to, po meni bi to bilo obman na ljudi koji su glasali za nas. Ali ajde, tehnički smo to mogli da uradimo. Zašto smo bili protiv toga? Prvo, mislim, jasno smo rekli, nećemo podržimo nikakav novi majdan u, u Srbiji, to je novi po 5. oktobar, po ne znam koju cenu. Uh, a sve je ličilo na to, međutim, oni ne mogu da skupe kritičnu masu. A druga stvar, mislim, kogodi, svi smo mi slušali tih dana, vesti, izjave i tako dalje. Ja mislim da je na četiri u pet uzastopnih dana iz Moskve došla podrška vlastima i jasno je rečeno iz Kremlja da je bio posredi pokušaj majdanizacije Srbije. Ja sam tu, Aleksandar, iskreno bio šokiran da su, vuči, da su izvinjam se, da su ruski zvaničnici dali direktnu podršku čoveku koji je izdao Kosovo. Ja sam, ja sam bio frapiran. Evo ovako, ja sad ne mogu da ulazim najdublje moguće u... Ne mogu ja da psihologiziram Ruse. Na kraju krajeva oni su to rekli što su rekli, ali kad stavim na vagu S jedne strane Rusiji podržavaju ovu stranu, a drugu stranu podržavaju sve ono najgore što nam dolazi sa zapada, ja ću možda ono, da zatvorim oči, da stisnem nos, ali ja ću ipak na kraju da, ako moram da biram, birat ću ove koje Rusi su podržali na jedan i na drugi način. Žao mi je ono komu se ne dopada, Neka ne glasa za nas. Sad će da skoče na komentarima na ovu vašu rečenicu i ja bih to sad drugačije formulisao zbog vas. Ali dobro, ja sam malo kao šta, šta? ovaj novinar prepredeni. Šta biste rekli? Pa, ja mislim da HIL ima dva odeljenja, moje mišljenje. Prvo odeljenje mu je Aleksandar Vučić i režim SNS, to je odeljenje pod broj A. Drugo odeljenje mu je odeljenje Đilas i Marinika, odeljenje pod broj B. I ta dva odeljenja sarađuju do trenutka dokada kada on ne odluče da treba malo da se posveđaju i da naprave jednu, jednu priču, da, promene okolnosti, političke dobro, okolnosti. Dobro, nije prvi... To je moje mišljenje. U ovom trenutku... Nije prvi put da sam čuo takvu formulaciju, da. ali onda bi to značilo da u stvari Vašington i Moskva sarađuju. Ja ipak, ja nisam to je... teo javno da kažem, ali onda bi... A, Ali to ga e, to proizvijelja. Ali st, to ga to proizvijelja. Što je vrlo malo verovatno jer su oni u otvorenom ja sukubu koji je, Uopšte nije verovatno. Koji su umanuto brutalan. Ja to potpuno isključujem kao mogućnost. Da. A, a evo, ajde da pogledamo paralelu neku, recimo Lukašenko, koji isto bio počeo da se prostituiši. Uh, Jest. I nervirao me tada strašno. Tako je. I šta se desilo? Rusi su pustili da, mu, da ga načne pokušaj Novog Majdana tamo u Belorusiji, o tako? I, on, je, on je prže bolje otrčao u, u, u ruke majčice Rusije, o tako? <laughs> Izi, izvinite, Aleksandar, što se smijem, ali ovo je jako dobro više. Ne da je otrčao kod Putina, nego od onda. Da. Od onda. Oni su najbolji saveznici u svojoj istoriji. Tako je. Tako je. E sad, možda Rusi pokušavaju da igraju takvu neku igru. Ako uspeju, ja to podržavam. Zato što bi to bio najbezbolniji način da se okrene ovaj brod, državni brod Srbije u nekom normalnijem, drugom pravcu. Uh, uopšte ne, me, sad neću dolazim u to šta su sve naprednjaci do sad radili, šta je Vučić sve radio, pogotovo što se tiče Kosova i Metohije. Ako, ja znam, on ima ipak vlast najvažnija, ako uh, oni se osete tu potpuno ugroženim, ja mislim da bi oni uh, postupili kao Lukašenko što je postupio. Uh, U tom slučaju, odlično. E zato, ako se opredeljujem, ipak mislim da nije skroz isto. I e, Rusi to čak rade, evo, e, juče valje i prekjuče je a, Vulin dobio orden od e, šefa Ruske, a, ovaj, a, službe beš? Ama FSB -a. Aleksandar znam. O, FSB, ali tako? Dobio. Znam. Znači, hoću da kažem, Rusi šalju neke signale. Ana Brnabić se zahvaljuje ruskim službama posle izbora. To se nije dešavalo pre. Znači, nečega to ima, ne kažem, ništa, ja nemam komentar na to da li je to pametno ili nije, ali ja mislim da, da nije naše da solimo Rusima pamet, oni su uspeli da se izvuku iz užasnih nevolja, za 20 godina su se vratili na veliku globalnu scenu, valjda znaju šta rade, ne znači da sve rade kako savršeno, niko ne radi savršeno, Ali dozvolite, Bože, da, okay. da ja, mi, mi da davde kažemo Putinu, e, slušaj, ne znaš ti, ste. Ne znaš ti znanje, znaš da ti mi kažemo kako ti treba da vodiš politiku, ja to ipak ne bih radio. A, pa pogledajte Dodik, šta se desilo sa Dodikom. Mi znamo kako je počeo povič, svoju političku karijeru. Znamo kako je počeo. Kod Ante Markovića, 90. godine bio permanentna opozicija SDS-u u Republici Srpskoj, posle je bio doveden, mislim da je imao dva poslanika kad je postao premijer, uz potpunu zapadnu podršku. U Banja Luci se čak dava, deo priprema za 5. oktobar se odvijaju u Banja Luci. On je izjavljivao da je u Srebrenici se desio genocid. Je tako? Sve to govorio. I šta se desilo? Šta sad? Dodik je poslani bastion odbrane Republike Srpske. Ja mislim čak i srps, srpske državnosti sada trenutno. A pa ste sada, to je, to je e, eh, jedna interesantna stavka kod ođezanog broja ljudi koji negde ne mogu da prezupče. Ja mislim da je to osnovni problem, da ovde pričamo o jednoj, a, eh, kako da kažem, ljudskoj tvari. Da ne pričamo o, uopšte ovde o čoveku kao političkom biću, ili on je mnogo, mnogo, mnogo više nego političko biće. Da. Dakle, ljudi ne mogu prosto da shvate određeni da čovjek može da se promeni. Njima je, je to, čak, ja čak znam ljude koji kažu, pa ja sam sad napunio 55 godina, pa, nije, pa neću valjda sada da se menja. <laughs> da. Ma, čoveče, čovek se menja dok je živ. Čovek se, u, pa ja sam, ja sam sretao ljude u, osam, u 81. godini, čovek kaže, kako sam bi, i krene da se menja, krene da menja nešto pa, u karakteru, da. svojom voljom, kroz molitvu. Pa da, tako Isusu je. Hristu koga ste vi smenili, kako god. Tako je. I sada, tadašnji protivnici Dodika su ostali njegovi večiti protivnici, bez obzira šta uradio, da. šta rekao, samo su mu isključivo izlačili mane, zato što u jednom trenutku je definitivno delovao kao prozapadni čovek. Ne shvatajući... Ja, on je bio i, bi, I bio je pro, prozapadni čovek. Ne shvatajući Da su se upravo svi oni okrenuli protiv njega i da ga Rusija podržava zato što umeđu vremenu je postao apsolutni neprijatelj prozapadnih entiteta koji hoće da utiču na Republiku Srpsku, pa i na Srbiju. On je čak, moram da kažem, Dodik je napravio nešto što je stvarno vredno poštovanja. On je počeo da se okreće još pre nego što je Rusija ovoliko ojačala. Da, još pre nego Kina. Tako On je tako stisao je. petlju i svakom na tome. A, znači, jednostavno, ja sad, znači, mimo toga, nije on to uradio, a sad imam jako Rusiju iza sebe. Nije tad Rusija još bila toliko jaka, kad je on već počeo da pruža otpor bitan, zato što on shvatio neke stvari, shvatio gde su, iz ko je zapad, šta je zapad, da će da se izgubi Republika Srpska. Mislim da podvuko je crvenu liniju što se tiče pokušaja reforme policije. U stvari je bilo ukidanje policije Republike Srpske. Srpske. Da. Jeste. E, tu je podvučena C crvena linija. Gde je crvena linija ovde? Ja ovim neću da kažem da Vučići možda bude potencijalni dodik. Ja uopšte to ne vidim za sad. Uopšte. Ja. Ne. Ja mislim da bi on opet bio spreman sutra da pohrali opet u zapadni zagrljaj, samo kao bi pomislio da može. Apsolutno. Uh, da, međutim, okolnosti možda mu neće to dopustiti i uopšte ne, ne kažem, a on, će, on je sledeći koji će da bude, koji će da, da ili će ide stopama Lukašenka, ili će da ide stopama Dodika. Ne, ja to ne kažem. Ja samo kažem da postoji mogućnost da se tako nešto desi, a da uh, on ili oni oko njega, samo da bi spasti svoje pozicije, vlast, kapital ili živote, da će možda biti primorani da, da odu na onu stranu u stvari koju mi želimo, koju mi pripadamo. U tome se radi. Uh, Znači, ja trenutno ne mogu da utičem na to. Možemo da utičemo sad malo javno i pogotovo kad budemo u Skupštini, imat ćemo malo jaču platformu. Ako ga guraš u tom pravcu, Pa, i ako uspeš da ga gurneš malo u tom pravcu, mislim da je to uspeh, jer mene, mene zanima u kom pravcu će ti da ide Srbija. Ja nisam, meni nije primarno sada uh, da kažem pet puta dnevno Vučić je najveći izdanik u istoriji Srbstva, uh, da Vučiću treba suditi, da ga treba streljati, ne. Ja, to, to nije meni na prvo mesto prioriteta. Na prvo mesto prioritete... Dobar deo patriotske javnosti to ne može da shvati, između ostalog, zbog toga vam i upućuju kritiku da kada su se pojavile kosovske tablice na automobilima u Srbiji, da vi tada niste reagovali jasno i glasno rekli Vučić i izdenik. Prvo i prvo, ti ljudi koji to govore, dobro, mi smo prvo izdali saopštenje, to je najviše što smo mogli u tom trenutku, to može svako da nađe i to vrlo detaljno. ja ne pripadam Nijednoj sekti pa ni sekti koje mora da mantru pet puta dnevno ponavlja, vučići izdajnik. Nećete mogući tu igru. Pogotovo zato što ti koji to rade su obezvredili i a, pojam izdajnika i izdaje. Znači, to je isto kao ono vuk, vuk, vuk. Znate, ovde, naravno, ima mnogo više nije ništa zamišljeno, nije ništa izmišljeno. Vodi se izdajnička politika, ali izliže se sve što se pre prečesto koristi. Ja sam to govorio 2012., i 13. i 14. na ulici najviše i na Kosovu, na severu Kosova, na poziv tadašnjih poslednjih legalno izabranih a, predstavnika Republike Srbije na lokalu. Išao sam i učestvovao u mitinzima i rekao sam, govorio sam i protiv sporazuma o integracijom upravljanja granicom i protiv brislavskog sporazuma i rekao sam da to jeste izdeja sve to u redu, ali ako stalno ponavljaš, pa ostalo ti ne možeš više da skupiš ljude na ulici, zato što se na temu iz, istrošili da skupiš, su. Pa to je kao kada je jedan bračni par stalno jednom drugom govore, volim te, volim te, volim te, volim te. Onda kad mu, kad, kad mu kažeš u šest meseci, hiljati put, volim te, u, kod mu nisi ništa rekao, da si mu rekao, evo ga ekser. Ja mislim da je to zamena ljudima koji ne idu u crku, da moraju da imaju neko vjeruju. A pošto ne ispovedaš vjeruju u crkvi svakove nedelje, a, verom jednog Boga oca se držite, Tvorca neba i zemlje, svega vidimo i nevidljivo i tako dalje, a, onda ti tvoje vjeruje je, je Vučić i izdajnik. Znači, ali ja neću to da ulazim. Ja sam prošle godine, ja sam učestvo u ovim zajedničkim tribinama koji su organizovale dveri, zavetnici, a, a, DSS, NADA, to jest, tada se nije zvala NADA, nije vaš DSS, POKS, Bili su u koaliciji, pokret za odbranu Kosova i Metohije, protiv uh, francusko-nemačkog plana, protiv ohridskog sporazuma. Učestvovao sam i na zajedničkoj tribini u, u Kragujevcu. Otišao sam na jedan, po meni, pot, uh, besmislen miting, koji su oni... To čak nije bio ni miting. Blokada raskrsnica ispred Nemanjene. Uh, Kada je Ković bio tamo? Ne. E, to je ono, bilo... Oni mali, nešto se... Mali, mi, nikakav, u stvari. Oni su samo blokirali tamo uh, tu raskrsnicu, ne znam, Miloša i Nemanjine, Aha, dva, tri to sata. Tu je možda bilo 150-200 ljudi, ne više od toga. Ja sam došao da se pojavim i onda sam se pitao zašto je ovo uopšte organizovano. Posle toga neko je pozvao neki spontane skupove, što kod autokomande, što ispred Nemačke ambasade, Mislim, šta, i šta, smo mi time dobili? Što je neko sada rekao, što sad neko možda kaže, rekao ih spasi dušu svoju. E pa neću to da radim. Neću da trošim energiju ljudi. Znači, mora da se stvore uslovi da bi ti imao uspešan neki protest ili šta god. Moraš da biraš trenutak. Nemoš to kad tebi pukne. Baš zato što ljudi su to radili kad njima puklo, mi imamo sad to da, ne da, da nemaš energije dovoljno, da dovoljno ljudi izvedeš, izvedeš na ulicu. Sad trenutno nemaš. Možda ćeš imati. Ali išli smo, evo. Storović i ja smo išli uh, na Litije protiv a uh, uh, gay parade evropske dobro uh, i, na i skupila se tad masa uh, jednostavno mogli bi se reći kritična ali onda je hill došao i rekao mora to da se održi i tako dalje nije važno Ali hoću da kažem, za to je uspela da se skupi energija, upravo zato što su to bili ljudi koji niko nije znao i koji su to organizovali i što nisu bili istrošeni, što to nije bila istrošena priča. Hoću da, se, hoću da se ne troši nešto što će nam trebati. Nemoj da trošiš municiju pre vremena. Samo je to u pitanju. Samo je to u pitanju, ništa drugo. I ne može niko uraditi bolje. Pa ovi što govore, što seku vene kao sad oni nas kritu. Mi smo sad postali izgleda najveći problem u državi. Mi glasi iz naroda. Od, mi smo sad postali obsesija svih oni koji navodno mrze Vučića, a mrze, na, mrze nas još više. Jer ga vi ne mrzite dovoljno da. njihovo. Da, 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 da. To je to. To je ono suprotno od onoga za druga Tita. Tito se voli najviše. O, mi glasi iz naroda se mrzi najviše. nismo... Od određenog broja ljudi. Jeste. u ostalom, Što, što, bi se reklo njihovo demokratsko pravo, ali samo, mislim, samo, mogu da pričaju šta hoće, izvinite, ovde možda se priča šta se hoće bez posledica, nažalost. Aleksandar, izvinite što, što držim telefon, hoću da, hoću da ne promašim, ovo će biti kratko pitanje. Dakle, Do. evo čisto vi da znate a, sedam kanala ko organizovalo kampanju. Za vas pred izbore super su momci. Nismo stigli da se upoznao, moramo napravimo neko pivci i neki roštilj ovaj, da se vidimo. A, evo čisto i vi da znate, obećao sam im imao jedno pitanje. Dobro. to su kanali Istočni front, uh -huh. a, kanal a, Republika Srpska, uh -huh. a, kanal Kod 17 koji više ne držim ja nego Tri druga administratora, ali sve pohvale dobro ga vode po meni. Uh -huh. Telegram kanal Bunker, Telegram uh -huh. kanal Srpska Sparta Info, Telegram uh -huh. kanal Vojska Republike Srpske i uh, Evroazija. E sad... S svako od njih uh, povremeno pratim, ne uvek i stalno, nemam vremena, zato što pratim mnogo Telegram kanala, ali svaka čast njima. E, oni su oni su samo izrazili jednu bojazan. Da, da. Bilo je tu sa sve i svašta, sve neko ljudi, dogovorite se. Napad... Dolazim, Aleksandar, dogovorite se. Pa imamo ovo da ga piti, pa i sad to je sve, a u... igrom slučaja se potrfilo da se dešava ovo situacija sa Aleksandrem Jerkovićem. Dobro. Uh, pa spomenuću nju goce, rekla je, ljudi, da izaberemo ovo pitanje, pa Vuk neka pita Pavić. A, uh, Da li će ovo možda dovesti do tolikog sloma stranke mi glas iz naroda. Dakle, sve ovo što sada rade Kuri, sve ovo što radi, sada rade, sve ovo što sada rade Jerkovi, sve ovo što... Ove celova kritika, da ćete proći kao što su na kraju u političkom smislu prošle dveri. To je njihova bojaza. Pa vidite, ako tako procena oni koji su glasali za nas, da je ovo ovaj razlog da više ne glasaju za nas, mi tu ništa ne možemo. A to zavisi od njih to zavisi, ja sam rekao, zato sam rekao, na, pričali smo o tom u početku, ko je sve pravio greške kardinalne, sa svim službama na raspolaganju. Uh, znači, ako je ovo razlog da sada padnete u očaj, da više ništa ne valja, da nema, više ništa nema za koga da se glasa, ili, ili da opet glasamo za neke od ovi koji više nisu uh, u Skupštini, pa da uradite to. Neću nikog da ubeđujem na kraju kraja, samo da kažem ovo, mi još nismo ni počeli da radimo. A, i, ljud, I samo da kažem ovo, ne mora znači da će Jerković da bude poslednji. Može će biti još iskakanja. Može će neko, može će neko od osnivača da razočara ljude. Da, dešavaju se takve stvari, a, ali šta sad to znači? pa da li smo mi svi toliko infantilni kao narod da mi sad odustajemo zbog svega od svega zbog nekoga koji je poklekao valjda ideja važna a ideja ovoga je bila hajde da iskoračimo iz ovog partijsko petoktobarskog matriksa hajde da se oslobodimo hajde da pokrenemo pokret za oslobođenje znači to je ideja u tome, pa koja revolucija nije imala otpadnike? Koja, koja pobuna nije imala kikseve? Koji, koji, koji rat nije imao svoje poraze? Znači, ako smo ovo pokrenuli, idemo dalje. Preuzmite pa vi štafetu ako mislite da možete to bolje. A, poka... Uopšte ja nemam, nemam fetiš. Nisam ja slučajno ponudio svoj mandat Jerkoviću. Ja sam to ozbiljno mislio. Uh, zato što sam teo da pokažem na delu, nije to poenta uh, da ću ja da imam poslanički manat. Poenta je da uh, oslobodimo Srbiju od ove hidre. Dok ste to počeli da ove pričate, evo, čuju se zvone iz crkve. Da. Možda neka simbolika. Pa, um, da, sinu smo bili, sinu smo bili, um, um, general Kovač i ja smo bili, učestvovi u jednoj sajnoj tribini, baš u parohijskom domu u Sučinu, u hramu Svete Petke. Sjajna je bila tribina. Tu je učestvovao Ranko Gojković i učestvovao Miloš Ković. Odlična tribina na, na temu Srbije velike sile. Tako da smo baš bili u na ambijentu sinoć. I posle smo, sveštenici su tu bili nekoliko sveštenika, sve vreme su sedeli i stvarno je bilo dobro. I, a, I mnogo crkvenih ljudi podržava ovo sve. Znači, još ja ću da kažem, pa ne možemo pa jednom malodušnost ako neko negde zabrlja nešto, majko mu. Ali ideja, mi smo svi ušli u ovo zbog ideje i vi koji ste glasali, možda ćete sutra vi biti aktivni, možda unutar mi je iz naroda, možda na neki drugi način. Ne može to, ne može jedan Jerković da nas pokoleba. Kako to može da se desi? A, sutra, neko drugi od nas zezne stvar, ajde tako da se izrazim. Pa šta? Čemo sad da, da svi skočimo sa, odakle? Sa Beogređanke. Na primer, sa Beogređanke. Ja i ne znam kako se zove ona ružna zgrada ovaj, u, u Beogradu na vodi, ako uopšte ima ime. Ona što izgleda flaša. E, plaša. narod, je, narod je od milja, zove knjaz Miloš. Knjaz Miloš, tako je, Na opački okrenu, da. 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 Miloš. Plastica da, Da, hoćemo to da radimo. Zašto bismo to radili? Zašto? Idemo dalje. Samo nek se pojavi drugi, bolji, ili, ili će se videti pa će se ući iz, grešak, iz greški. Znači, jednostavno, uh, ideja uh, Minings Last Narod dobio, uh, dobio 180.000 glasova kao koncept. Kao koncept po, uh, početka Bune na Dahije ili oslobođenja Srbije. Pa nema stajanja nema stajanja. Kako možete da dozvolite da vas nešto bez I nemojte da se hvatate za ličnosti, majku mu, nemojte sada da se emotivno vezujete toliko. E, sada ako jedan poklakne, jao strašno sve propalo. To je, mislim, to, to, to ne sme da se radi. E, jednostavno, Srbija može uvek da iznedri. Srbija kroz svoju istoriju uvek vaskrsavala i Srbiji. Iznedrićemo nešto. Ovo je napravili smo prvi korak, neverovatno važan, uključivaće se drugi ljudi ili će ovi koji su pokrenuli postati malo još, ajde kažemo, pametniji. A već su se uključili sjajni ljudi. Ja sam pomenuo neke od njih koji sam ja predložio. Je Branko, priča mi je Branko da ste imali sastavak sa nekih 15 mladih ljudi za koje on može da se zakune, mladih, mlađih, sad kako, možda su i srednjih godina, za koje on smatra da nisu, ovaj, da niste vi ništa pametniji od njih u kontekstu njihovih ideja, planova, nekog programa, kako šta da se osmisli, pa sada u kom sektoru, o, za marketing, školom, organizaciju i tako dalje. Naravno, znate koliko ima, koliko ima kvalitetnog sveta u Srbiji i u našem rasijanju. Neverovatno mnogo, ne možete da verujete koliko ima. A, neko mora da povuče prvi korak, A, ali kažem ljudima, nemojte na ovo da gledate kao stranku. Ako se budemo registrovali kao po zakonu političkim strankama... No, to, to morate. To je samo zato da bi, da bi mogao da deluješ a, na način da jednostavno ne možeš drug čije. Ali to sve, nemojte gledati na ovo kao stranko, ovo je široki pokret narodnog oslobođenja, po meni. E, I tako treba da bude tretirano. Mi nećemo, recimo doneli smo odlogu da nemamo glavni odbor, zato što nećemo da gajimo politikanstvo unutar ovoga, hoćemo da imamo, recimo, ekspertske ili stručne savete ili kako god tela, gde će kroz to da se skupljaju ljudi koji su kompetentni u nečemu, da li je reč o ekologiji, pa privredi, kulturi i tako dalje, da formulišu ili predloge zakona, ili akcije pritiska na vlasti, <kuh> možda ćemo imati posebnu grupu, baš koja se, će se baviti a, borbom protiv stupanja na snagu zakona o rodnoj ravnopravnosti, na primjer. Znači, a, da f, f, kroz kapu koja se zove Mi glas iz naroda, da ti profilišeš i usmeravaš akciju, a ne političke ambicije. uopšte nije cilj da ti proizvedeš novu generaciju političkih uh, tehnokrata ne. Ne, nego ono da ti silni eksperti koje Srbija već ima uh, da se usmere, da mogu, da im bude omogućeno da lakše uh, artikulišu neki zahtev ili pritisak prema vlastima. E to, to je poenta. Evo, već sam se dva puta video sa tri puta sa Ratkom Ristićem od kako od izbora. On je bio on je bio ovaj um, kandidat veri zavetnika za gradnačniko Beograda. Ratko Ristić je sjajan tip, u svakom pogledu sjajan tip. Znači, I ja on... nemam reći, ali uh, on uh, koliko i kako poznaje uh, poznaje problematiku uh, zagađenja Srbije da. u kontekstu A, angažovanja a, Rio Tinta, koji naravno uopšte nije otišao iz Srbije, koji je nije. tu sve vreme i ko ga vuči sada nije. posle sastanka u Davosu, pokušava da provuče na mala vrata Brnabić, kada ga ovaj, Bog zna kako brani i sve to deluje jezivo. Način na koji on ume to da argumentuje, način na koji to može da objasni i pojasni prosečnom gledalcu bilo koje televizije, je meni izvan redan. Mi sad, jer stvarno ljudi misle da smo mi sad tako govorili o tome, a pa ti si bio ovaj, kandidat veri zavetnika, sad ne, ne možeš da kod režim. nas. Svašta. Svašta. <laughs> da, da, mi smo samo rekli, da, da, da. moramo da popijemo po nekoliko rakica da bi se dotiks, detoksifikovali od ove političke kampanje i onda idemo dalje. <laughs> I to je to. Naravno, on je odličan tip, sad se vratio iz Irana, videli smo se Branko Lukić, ja s njim baš po povratku iz Irana. Naravno ćemo se borimo protiv Rio Tinta zajedno. A, to je bio i stari školski drug Miodraga Janjuševića, s njim smo isto razgovali, Jagoš Rajičević, koji je ekstra stručnjak a, i za te, na temu ekologije. A, znači, jednostavno, uključit ćemo puno ljudi, ljudi će tek to videti. A, I to je to. Unutar toga, zdrava konkurencija, nemoj da ulaziš ovde misleći da dolaziš da radi političkih pozicioniranja, Biće, to će da se iskristališe, e, kao što se nas nekoliko, ajde kažemo, profilisalo ovih godina ovim gostovanjima. Bilo je mnogo ljudi koji su gostovali, neko je uspeo da se probije, da bude stalan, znači nešto imao da ponudi ili da kaže što se ljudima dopalo. Mi imamo YouTube kanal, malo je sada deaktiviran iz raznih razloga, izbog Jerkovića, između ostalog, baš da smanjimo doživljaj, zbog toga najviše, ali imamo 32.000 pratilaca. To će da nam bude platforma i naše društvene mreže za svakoga upravo od akcije. Znači, evo, pomenuo sam, e, politika prema Kosovo i Metohiji, a zakon o rodnoj ravnopravnosti, razoružavanje Srbije, Rio Tinto. Odbrana Republike Srpske se podrazumeva, e, Srbi u Crnoj Gori, apsolutno, mi ćemo tamo da napravimo, ja se nadam da ćemo napravimo ozbiljne spone sa Srbima u Crnoj Gori, već smo imali tako neke uh, razgovore, uh, tako da to će biti stvari da to će, od akcije. I da vratimo istočnu Hrvatsku. Samo. <laughs> to sam, to sam, to sam, to sam čekao da ove čujem. Da. Treba i jug, i jug, ima i juga dole. Tako je. A, da, da, Aleksandre, drago mi je, znate, da priznajete da postoji vaša odgovornost u odabiru Jerkovića. Eto, to mi se svidalo. Mislim, mi se to još bilo na početku razgovora, nekako mi je to sada ovaj, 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 Uvek postoji odgovornost druge strane. Dešava se, čovjek je živ, greši, to ste napisali u tekstu. Pa, mislim, naravno, na kraju krajeva, mislim, gde nema sukoba ovaj, te vrste. Neko otpadne uvek. Neko mora da otpadne. To je jednostavno se, to je po prirodi stvari u politici. Je tako? Znači, jednostavno, idemo dalje. Idemo dalje. To je sve. A, bitno je, evo, prvi srpski ustanak. A, Karadžođe mora da pobegne iz zemlje. I ovde Miloš, njegov drugi srpski ustanak. Nažalost, posle je, posle je, ovaj, navuku na sebe prokletstvo time što je uh, organizovao ubistvo uh, vožda Karadžođa uh, i sigura sam da je to u korenu propasti od uh, dinastije Obrenović, ali je Srbija nastavila da se oslobađa, o tome se radi. To više nije mogo da se zaustavi. E, ja, samo to kažem, ovo je, ovo je pokrenuto oslobođa, oslobođenje, Srbije od na prvo mesto ovog neokolonijalnog stega zapadnog koji nam je ovde unesen 5. oktobra od ostataka ove titoističke hidre koje ovde i dalje vuče konce iza, iza, iza kulisa a, ali oslobođenje to nema znači Karađorđe ubijen Miloš je morao da beži posle Aleksandar knez Aleksandar Karadžođević je morao da beži, knez Mihajlo je ubijen, ali nije se stalo, sve i dalje išlo u pravcu uslobođenja Srbije. Znači, to je to. Znači, ne, nema tu sada malodušnosti, to je neprihvatljivo. Sad ću ja da počnem da kritikujem ove koji unapred već projektuju malodušnost. Pa šta ako se, ako se mi iz glas naroda, mi glas iz naroda ako se, raz, ako se raspadne, ali je pokrenuo proces gde će da se pojavi nešto još bolje, jače, sjajno, odlično. Što se kaže, pa seme mora da umre, da bi seme mora, iz semena izraste biljka ili drvo, tako? Znači, to je to. Ja sad, naravno, mi ćemo da gledamo da ovo jačamo, pri tome, sad ćemo da vidimo, pokazalo se na primjeru recimo Jerkovića, da li smo mi još spremni da se brzo širimo onoliko koliko bi ljudi hteli? Ili možda još nismo dorasli tom zadatku? Možda, još sebe ne, možda se još međusobno ne poznajemo dovoljno? I to je moguće isto, pa znači jednostavno ništa po svaku cenu, ali mora da se uradi kako treba, mora da se ide napred, ne smeš da se pravi, plašiš greške. Mislim, ovde ljudi padaju očaj kad Novak izgubi u polufinalu. Mislim, koliko Mano, puta, puta smo tu čuli. Padnu oče, padnu oče ako neki tim odigra 1-1, ne mogu tri dana da se saste. Bio sam jedan od tih, pa sam sada prevazišao te ovaj... Znači, ovaj, Ači, ovaj, daj ovaj, da prevazit ovaj to. Bolesti. A, ali ono što mi je sada ovaj, jako važno, pred neko sumiranje razgovora, u maju su izbori. Vama treba ponovo 10.000 novih potpisa. U maju su opštinski izbori. To veliko glasačko telo. Ljudi nisu svesni da je to glasačko telo koje obuhvata Boga mi malte ne ve, već, ispravi tamo ko grešim, veće glasačko telo nego sam Beograd. Uh, e, ovi lokalni izbori. Lokali, lokalni izbori, jeste. Da, još ako se ponavljaju izbori za Beograd. Još ako je... se budu ponavljali izbori. Ali ajde da, ajde, da, ajde da pretpostavimo da će nekako vlast Liberaši, Jer, Jerković, Kurta i Murta da se dogovore oko Beograda. Okej, okay, vi ste rekli, nećemo s ovima, nećemo s onima zdravo dogovoriti se, radite što hoćete. Ja se slažem s tim, apsolutno. Ali, treba će vam novi 10.000 potpisa, treba će vam uh, pomoć ljudi. Treba će potpisa ako se registrujete kao ovaj, po zakonu o političkim strankama, onda ponovo morate skupiti 10.000 potpisa. Tako je, i sad svi ovi ljudi koji su vam ukazali ovaj poverenje, da. Uh, da li hoćete da im uputite apel, ne samo da ne klonu duhom, nego ne da ne klonu duhom, nego da krenu još jače, da vam daju da kolon... pomoć oko potpisa, da nemaju pravo da ovaj klonu duhom, nemaju da imaju... Nemaju pravo da klonu duhom. Ako mislite treba nekom drugom dati potpis, dati potpis neko drugom. Pošteno. Pa To je to. Tako treba da se gleda. Tako treba da se razmišlja. Znači, niko nije Bogom dan, da bude tu gde jeste, tražimo najbolje rješenje, tražimo najbolji put. 10.000 potpisa će trebati samo da bi se registrovalo ponovo mi glas iz naroda, pokret mi glas iz naroda, a po zakonu o političkim strankama, ali će trebati da se skuplji potpisi na lokalima, na raznim lokalima, više, hiljade i hiljade potpisa će morati da skupi mimo toga uz ovo sve. E, onda će opet da se pojave razne liste koje će isto ko skupljati potpise. To je posebna priča od ovoga 10.000 potpisa za, za registraciju a, po, po ovom zakonu. Znači, mnogo desetina hiljada potpisa će biti, biti u igri. Tako da, eto, a, imat ćemo konkurenciju, kažem, izvolite, znam da će neke od strana kako nisu prešle cenzus, da će opet da se pojavi na lokalu, Upo da, naravno. Hoće. Poče... će da, da tu... A, da. Zgleda... Da prave znači, zbrku trku frku znači, da se njemu vidite, da se njemu preliva bitno je samo da glasate glasate po ubeđenju ako mislite da su ovi ipak bili bolji ili da ipak je to perspektiva pa neću da vas ubeđujem ne vi čuli ste znate uh, znate i zašto ste glasali za nas ako ako je posle jednog ako je jedan Jerković dovoljan da više ne glasate za nas neka tako bude A, apsolutno me ne zanima što će mi sada gledalci reći da, ako to budu rekli, a ja moguće da vam podilazim. Ali ovo sada što ste rekli, nikada, ni jedan političar nije rekao u Srbiji da sam ga barem ja čuo ili da sam ja to pročitao nekde. A ja bi isto tako rekao. E, ovako, ljudi, izlazim Zato izbore. Zato i nismo političari. Ljudi, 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 izlazim izbore. Ako misle da neko ovaj, postoji tu na tržištu, na političkom tržištu, ko je bolji od mene ili od nas, da. klasite za njih, nemam ništa protiv. Absolutno. To Aleksandar niko nikad nije rekao u Srbiji od kad ja pratim politiku, a volim da je pratim isto koliko volim da pratim uh, ovaj, basket i futbol. Pa, dobro. Eto. Evo, a ja kao svaki Srbim volim da budem prvi u nečemu. <laughs> uh, ok. Uh, Aleksandre, Neću više da vas zadržam. A, nadam se da ste odgovorili a, gledalcima na mnoga pitanja, pojasnili ste sve ono što se dešavalo delom iza kulise, mada mi je ipak krivo, ipak mi je negde krivo, neću insistirati, što niste rekli kako se Jerković ponašao posle one rečenice kada vam je rekao, izvini brate, pukao sam. Jer to je meni najbolji primer a, onako eklatantan primjer sa kakvim čovekom se u suštini imali posla. Ali... Pa, evo ovako, ako ne bude stupio koaliciju, nisa kim. <laughs> sad ću, sad ću njeg... Ako ne bude prodao svoj mandat, neću reći. <laughs> Dobro, ako bude ovaj prodao svoj mandat, može. Da. Može. Um, poštani prijatelji, bi to Aleksandar Pavić, mnogo toga novog ste čuli, mm, nadam se da ćete odogledati ovaj ceo intervju od početka do kraja, jer po meni vredi, i za one koji će glasiti za Mi glas iz naroda na narednim izborima, a i za one koje neće. U svakom slučaju, Aleksandre, vi ja se, Bože Zdravlje, vidimo za dva, tri meseca posle izbora, možda i pre, možda i pre ovih ovih majskih izbora. U svakom slučaju, to je to, drugari, zapratite nas, lajkujte nas. Redakcija postoji zbog vas, ne zbog nas. Do sledeće misije, čuvajte se, Aleksandar, hvala. Hvala takođe.